Mene dobro večer. Pa dobro jutro, Bog. Dobro jutro, tek smo se digli, upravo idemo na policiju. Idemo u Delta i ponovili su kar. Ovo je našao policija, luđakinja. Sad idemo. Droga čini čudam. Idemo sad u Deltu kupit karmin. Pa ćemo onda da se idemo da se slikamo u park Ploča. Idemo da se slikamo. Apa. Lucija, makni se. Snimamo vlog. Droga čini čudam. Da. I Lucija šmrče brašno na slanku. I brufen. I brufen. Alaj. Zoran, trači samo ovo daj snimaš. Ne. Ovdje se iz draka. Bog te. Nakraj, di ćeš nakraj? Nije šuka. Tako, brže. Ajde, drži ti. Okup! Pa ne mogu gasto!